slušam. I šta će da krene da radi mašina? Če počne da dejstvuje. Kažete kad može. Kad može. Ja bih pozvao Miloša Colića, zamenika gradonačelnika, da svečano pusti CNC glodalicu u rad. Ja ću ovo da učinim sa posebnim zadovoljstvom i želim vam puno časova prakse na ovoj mašini, a kasnije na sličnim mašinama puno časova rada vaših učenika. Hvala. Neka sam srećan.